Uvek dobra atmosfera I energija u publici, nikad nismo nešto osetili tu hladnoću. Pivopije, ja konkretno nisam pivopija, volim ponekad da popijem tamno pivo, ali ostatak benda jeste, naručujući Sanju, I ona nije neki ljubitelj piva. Tako da većina jeste ljubitelj. Obećali su neke kobasice I siguran sam da će se obradovati ovaj band. Kao I uvek, da ćemo sve od sebe da napravimo dobru atmosferu u hali, jedino ostaje da publika popije dovoljno da se raspoloži ako je stegnuta. I to je to. Napravit ćemo show, to definitivno. Da, radimo na singlovima. Radimo nove pesme, sada ništa još konkretno ne mogu da najavim unapred dok nemamo gotov proizvod.